Danas je dan plus, takozvani za odbojku. Šta se to danas dešava u Inđiji? Pa, ovaj dan je posvećen odbojci u organizaciji Odbojkaškog saveza Srbije zajedno sa svim odbojkaškim klubovima. Evo ja ispred Odbojkaškog kluba Inđije i ispred Odbojkaškog kluba Mladost, takođe jel, iz Inđije. Prisustvujem jednom času koji je takođe posvećen odbojci u osnovnoj školi Dušan Jerković. Uključili smo se u ovu akciju da bi popularizovali odbojku, da bi deci koja možda nisu mnogo upoznata sa ovim sportom ukazali na lepotu bavljenja ovog sporta.